ono što je bilo već na neki način jako, jako planirano i u dobroj meri posvećena cela ova sezona tome, to je da jedan veliki rekorder, neko ko je osvojio nikada više bodova u nikad većoj ligi, dakle, neko ko je, eto, izgubio samo 6 bodova, znate, u celom ovom našem takmičenju, sinoće je imao priliku da, skidajući gaće i pokazujući genitalije, proslavi svoju duplu krunu. Mislim da je to apsolutno potpuno jasno u kakvom vremenu živimo i šta nam je juče poslato kao poruka.